prošloj školskoj godini zapravo imate čime da se pohvalite. Da, u 2016. godini postignuća učenika, to je ono o čemu mi možemo da govorimo i čime možemo i da se ponosimo. Zaista imali smo izvanredne rezultate na takmičenjima, jer postignuće naših učenika se vide na rezultatima ostvarenim na takmičenjima. Ako krenemo redom, znači od prvog mesta na takmičenju u znanju srpskog jezika, naša učenica je osvojila prvo mesto u Srbiji, zatim imamo učenika koji je osvojio drugo mesto u znanju engleskog jezika, učešće na tom republičkom takmičenju imamo i iz španskog jezika, imamo odlične rezultate u takmičenjima iz fizike, tradicionalno, naši fizičari su među najboljima u Srbiji, takođe matematičari, mi možemo da se zaista ponosimo postignućima naših učenika u tom periodu, sportisti takođe, rukometašice tradicionalno, one su nezadovoljne svojim rezultatom, bile su treće u Republici, one su navikle da budu prve, ali je i to izvanredan rezultat, biti treći u Srbiji je veliki uspeh. I takođe imamo maltene iz svih predmeta, ako ne osvojene nagrade na republičkim takmičenjima, imamo učešća. Imamo učenike koji učestvuju, tako da smo mi tu u vrhu uvek iz svih predmeta iz kojih se organizuju ta takmičenja. Zahvaljujući i dobrim rezultatima iz fizike, lokalna samouprava je prepoznala i značaj ovog predmeta i značaj ovog uspeha, tako da imate izuzetno opremljeni kabinet. Da, kabinet fizike nam je opremljen po meri i po želji naših profesora, koje ja moram da pohvalim i da kažem da su možda među najboljim profesorima u Srbiji po rezultatima koje njihovi učenici postižu i oni su zaslužili da imaju dobre uslove za rad. Naravno, ono što sad sledi jeste dalje opremanje škole i ostalih kabineta, ne bismo smeli da zanemarimo ni kabinet hemije, koji je zaista u jako lošem stanju, nemamo gotovo ničega da bi profesori mogli da rade neke osnovne eksperimente. Zatim, nemamo kabinet biologije, ali za biologiju neophodni su takođe aparati tipa mikroskopa dobrog, da bi učenici mogli takođe da rade nešto zanimljivo i važno. Kabinet za strane jezike takođe treba da se opremi. To su prilično velika ulaganja, ali idemo tako, kako bih rekao, jedno po jedno, korak po korak i nadam se da ćemo u ovoj godini bar jedan od tih kabineta da opremimo, a naredne možda još jedan ili dva. Pokušat ćemo da tražimo i donacije, da nam neko pomogne u tome, da ne očekujemo sve od lokalne samouprave, jer znamo i sami kolike su mogućnosti naše lokalne samouprave, ali ja verujem da imamo obećanja nekih organizacija u Aranđelovcu koje mogu da pomognu i ja očekujem i od njih da u tome učestvuju. Tako da evo i ovom prilikom pozivam te naše firme i pojedince koji su u mogućnosti da pomognu, da nam pomognu, jer nam je pomoć zaista neophodna. Treba samo podsjetiti i to da je gimnazija u stvari nastala kao dar dobrih ljudi, donatora, znači neko je poklonio ovu zgradu Aranđelovčanima i zemljište na kome je sagrađena škola i mislim da tu tradiciju treba sačuvati i to donatorstvo, dobročinstvo, znači treba nastaviti i ja verujem da će to tako i da bude. Reći ćemo i to da u školskoj, zapravo za upis u školsku 2016-17 ovladalo je izuzetno interesovanje za gimnaziju. Što se tiče praga bodova, i on je bio izuzetno visok. Da, mi smo primili ove godine 120 učenika, to je 4 odeljenja, 2 društveno-jezička i 2 prirodno-matematička. Ono što do sad nismo zaista imali jeste izuzetno visok prag, broj bodova sa kojim su učenici upisani u našu školu. Recimo, za prirodno-matematički smer taj prag je bio 90 bodova, za društveno-jezički 80,
ajde, 5, da kažem, ne znam tačan sad broj, ali to je izuzetno visok, znači da su sve to odlični učenici. U prirodno-matematičkim odeljenjima su svi vukovci iz osnovne škole i od njih očekujemo zaista velike, velike rezultate i uspehe i ponavljam po ko zna koji put, ponosni smo na taj upis, što znači da se poverenje u našu školu vraća, da ljudi, roditelji pre svega i deca ne idu van Aranđelovca u neke bolje škole, nego su ukazali nama poverenje i svoju izuzetno talentovanu i kvalitetnu decu su baš nama poverili na obrazovanje.